Gospodin Rančić, ajde da objasnimo šta se čeka, ovde su svi na nogama. Rekao bih da je nestrpljenje, jedna prava dramska atmosfera. Tako je, interesantna montaža, ne svakidašnja, vidjet ćete kada za nepun sat krene montaža, stigli su već prenapregnuti elementi, neoprenska ležišta i ovaj, za prenapregnutu nestačuje se tu, za svakog trenutka očekujemo da stignu ovi kamioni do mesta ugradnje i sami vidite kakvim kranovima se montiraju i prenapregnuti nosači. Interesantno je i za ljude koji nisu iz struke da pogledaju kako će to ići. A mene posebnom pažnjom interesuje početak montaže. To je ono što je najteže uopšte u ovom našem poslu. Da. Posle montiranja prvog nosača to ide kao poloju. Tako da... Dobro jutro, će se zadeviš. Tako da ćemo danas da vidimo početak montaže i svakim danom moći da pratimo kako most dobija svoju konturu, svoj oblik. Stvarno je kapitalan objekat i neverovatno koristan i dobar za Pirot. Pričali su svi oni koji su merodavni za to kako će rasterećenje saobraćaja biti za sam grad i kako će funkciju most da ima u bilo kakvom smislu, i kada je saobraćaj u pitanju, kada je funkcija celog grada u pitanju. I da ne dužim danas previše, sad je najinteresantnije da krene montaž. Da, čekamo.